Nekada davno živela je razigrana i slatka devojčica koju su svi voljeli. Ali baka ju je najviše volela. Jednog dana svojoj unuci je poklonila divnu crvenu pelerinu sa kapuljačom. Dođi i pogledaj šta sam napravila za tebe. Crveni kaputić s kapuljačom? Crvena sa kapuljačom, lepa kao ti. Sviđa mi se! Od sada tako želim da se zovem. Mala crvenkapa! Hvala, bakice! Nema na čemu. Dođi tu da te baka poljubi. I od tada je devojčica počela da nosi crvenu pelerinicu. Jednog dana majka ju je pozvala. Crvenkapice! 2 + 2 = 4. Ponavljaj za mnom! Tačno tako! Bravo! Crvenkapice! Molim, mama! Uzmi ovu košaru i odnesi je babi. Ona je bolesna i slaba i treba joj dobro da jede. Ovo predivno miriše! Spremila sam kolač, nekoliko odrezaka i kuvana jaja. Stavila sam i bocu soka. Idi! Ne zadržavaj se usput i pazi se opasnosti u šumi. I kada stigneš tamo, nemoj da zaboraviš da zagrliš i da poljubiš svoju baku. Dobro, neću zaboraviti! Ne, kuco! Ti ostaješ kod kuće, ja ću da idem sama do bakine kuće. A, kakvo prelepo cveće! Zdravo, lepo cveće! Zdravo, crvenkapice! I čisti potok! Zdravo, potočiću! Zdravo, crvenkapice! Baka je živjela u šumi na pola sata hoda od sela. Ono što crvenkapica nije znala je da i vuk također živi u šumi. A to je životinja koju bije jako loš glas. Ali crvenkapica toga nije bila svesna i nije se uplašila kad ga je ugledala. Zdravo, crvenkapice! Reče on. Zdravo, gospodine Vuče! Kud si krenula tako rano ujutro? Idem da posetim moju baku. Rekla je crvenkapica ponosno. A što to imaš u korpi? Baka se nešto ne osjeća dobro i mama je pripremila kolač, odrezak i nekoliko jaja. Također je stavila i sok za nju. Jesi li rekao nešto, Vuče? Ne, ne. Ali gde živi tvoja baka? Malo dalje u šumi. Ali Vuk nije bio zadovoljan odgovorom i baš je insistirao. Gde tačno? Krenite ravno tim putem i njena kuća je odmah nakon ona 3 stara hrasta. 3 hrasta? Vidim. I ja idem u pravcu onih starih hrastova. Da li želiš da idemo zajedno? Da, i vežbat ćemo matematiku. Možemo li? Da. Dobro, krenimo sa lakom vežbom. 2 + 2 = 3? Ne, Vuče, 4. Nastavimo. 1 + 3 = 3? 4. I tako Vuk je ubedio crvenkapicu da ga odvede u kuću njene bake. Ti stvarno ne znaš matematiku. Morat ću da te naučim. Imao je plan. Razmišljao je o crvenkapici. Šta je sa 2 + 3? 4. Ne, Vuče! Mala crvenkapa je nežni zalogaj. Mislim da će biti ukusnije od svoje bake. Ali mogao bi ih dobiti i obe ako sam pametan. A ja sam zaista pametan, Vuk. Jesi li rekao nešto, Vuče? Ne, crvenkapice. Razmišljao sam o matematici. Vrlo dobro. Koliko je 5 - 3? Zašto razgovarati o matematici kada je napolju tako lepo? Zar ne čuješ ptice? Njihovo cvrkutanje je tako divno. U pravu si, divno pevaju. I pogledaj to divno cveće. Zašto ne bi ubrala nešto za baku? Ti si tako dobar, Vuk. U pravu si, baka bi bila srećna kada bih joj odnela malo cveća. Kad su bili blizu bakine kuće, crvenkapa je počela da bere cveće za nju. A Vuk je bio srećan kad je video da se devojčica sve više i više udaljava. Prevario sam je! Dok je crvenkapica brala cveće, Vuk je potrčao do bakine kuće i pokucao na vrata. Ko je tamo? Mala crvenkapa, bako! Donela sam ti ukusnu hranu! Uđi, ne mogu ustati iz kreveta, ne osjećam se dobro. Vuk! I tako, Vuk je pojeo baku. Ali on se nije hteo tu zaustaviti. Vuk je imao plan. Prvo ću zatvoriti zavese,
Onda ću staviti bakinu kapicu na glavu i ući ću u krevet. A kad dođe crvenkapica... Bakina kapica je malo mala, ali nekako ću uspeti. I sada ću sačekati. Za to vreme, crvenkapica je trčala naokolo i skupljala cveće za svoju baku. I odjednom se setila da mora da ide bakinoj kući. Baka! A kad je crvenkapica stigla u bakin dom, videla je da su vrata otvorena i to ju je uplašilo. Ali crvenkapica je duboko udahnula i skupi hrabrost da uđe u kuću. Dobro jutro, bako! Ali njena baka nije odgovorila. Crvenkapica je prišla bliže krevetu. I tamo je videla svoju baku. Ali crvenkapica je pomislila da baka tog jutra izgleda pomalo čudno. Jao, bako, zašto su ti uši tako velike? A Vuk promeni glas i odgovori. Da te bolje čujem. A zašto su ti oči tako velike? Da te bolje vidim. Bako, a zašto su ti ruke tako velike? Da te bolje zgrabim. I zašto su ti usta tako velika? Da te mogu bolje pojesti. Zatim je Vuk skočio iz kreveta i progutao jadnu crvenkapicu. Nakon što je zadovoljio glad, Vuk je zaspao i počeo da hrče. Ali Vuk je hrkao tako glasno da ga je čuo lovac koji je tu prolazio. I lovac je pomislio da je baka tako ja hrče. Baka hrče preglasno. Možda se ne osjeća dobro. Lovac je video da baka nije u krevetu i da je umjesto nje u krevetu Vuk. Ti lopužo jedna, ovdje si se sakrio, svuda sam te tražio. I lovac je naciljao svoju pušku. Ali stao je, pomislivši da je Vuk možda progutao baku. I onda je uzeo makaze. I otvorio je Vukov stomak, gde je našao i baku i crvenkapicu, koje su bile i žive i zdrave. I lovcu onda sinu jedna ideja. A šta ako napunimo Vukov stomak kamenjem? Odlična ideja, tako mu i treba kad voli jesti baku i crvenkapicu. Lovac je kamenjem napunio Vukov stomak, a zatim ga ponovo zašio. A kad se Vuk probudio, plašio se da vidi lovca, pa je pobegao. Ali Vuk je jedva mogao da trči jer ga je kamenje povlačilo nadole. Dobio si ono što si zaslužio, zli Vuče! Hvala, lovče. Nema na čemu, ali pitam se šta je u toj korpi. Ukusna hrana za baku i flaša soka. Da vidimo šta mi je poslala tvoja majka. Jao, kako divno miriše. Njih troje su izašli ispred kuće i jeli su sa zadovoljstvom hranu koju je majka spremila za baku. A crvenkapica je obećala. Nikada više neću skrenuti sa puta i uvek ću slušati svoju majku. Tako treba. Mmm! Mmm!